U narednom delu programa Beograd je dobar dan. Govorit ćemo o sportu i najaviti jednu zaista atraktivnu i lepu manifestaciju koja će se desiti u našem gradu na Adi Ciganliji. Reč je dakle o plivanju, na otvorenom plivanju u, možemo reći, hladnim vodama, ali više o tome u narednim minutima, zatim očekujemo i gosta u studiju. Meni je veliko zadovoljstvo da budem deo ekipe koja će ove godine organizovati Authentic Belgrade Open Water Race. Dakle, prvi put će Beograđani ovako rano u sezoni imati priliku da plivaju na Adi Ciganliji. U pitanju su trke od 1, 3 i 5 kilometara, dakle po nešto za svakoga. Ono što je lepo i ono što je važno je da kažemo koliko su korisne trke na otvorenim vodama, čak i ovako rano u sezoni kada je voda nešto hladnija. Znamo da hladna voda ima jako dobar efekat na ceo kardiovaskularni sistem i samim tim na poboljšanje imuniteta. Mislim da je to jako važno čak i za ove trenutke posle pandemije, da ljudi nađu još jednu aktivnost kojom bi mogli da poboljšaju svoje zdravlje, a za one nešto utreniranije i spremnije da poboljšaju svoju formu. Tehnički organizator takmičenja, klub 3 Swim, kao i uvek obezbedio je interesantne medalje. Svaki takmičar, odnosno svaki finišer, dobit će jednu ovakvu malu medalju, dok su ove velike zanimljive medalje spremne za pobednike, pa je to još jednog motiva za što bolji rezultat. Podsjećam, dakle, 8. maja kod restorana Sunset na makiškoj strani Ade Ciganlije start trka. Od distance su 1, 3 i 5 kilometara. Dakle, izaberite svoju trku i vidimo se na Adi Ciganliji. Ja sam Stefan Vuković, dolazim iz grada Šapca, imam 11 godina i plivam maratone. Maratoni su lepi na otvorenim vodama, a najviše mi se sviđaju iz 3 Swima. Plivački klub 3 Swim održava jako puno maratona i na svaki idem. Medalje su lepe i unikatne i jedva čeka sljedeće takmičenje koje će održati 3 Swim, koje će se održati 8. maja. Kao što ste mogli i da vidite, u tehničkoj organizaciji 3 Swima pod pokroviteljstvom Srpskog saveza plivanja na otvorenim vodama biće održan ovaj veliki događaj u našem gradu. Tim povodom sa mnom u studiju Nedeljko Todorović, meteorolog i veliki sportista i prijatelj sporta. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I Stefan Vuković, mladi plivač, plivački maratonac. Dobar dan i dobrodošao. Evo, Nedeljko, kako i vi to je događaj koji je pred nama? Često smo pričali o sportu, o plivanju, o trčanju, pre svega ovog puta i o plivanju. Pa dobro, ja sam malo u to plivanje maratonsko ušao onako više na nagovor prijatelja, ali eto, mogu neku distancu da isplivam. U svakom slučaju ja više pomažem sa strane nego što sam kao pravi učesnik da se borim za neku medalju. Dobio sam... Za razliku od trčanja, gdje stalno trčite. Da. Tu sam redovan mnogo puta u toku godine. Ovo je sad ova prilika da glavni, kako kažem, pokretač ili organizator u smislu kluba, ispred kluba 3 Swim je Aleksandar Žegarac. Mora da ga spomenem, on se nešto libi da bude u javnosti toliko. U svakom slučaju, on je iskoristio priliku, pošto baš nema u tim ranim letnjim danima ili krajem proleća, tako da kažem, dovoljno tih trka na otvorenim vodama. Tako da je on poduzeo taj potez da pruži šansu svima, kad još nije baš ona prava letnja vrućina,
I ni voda možda nije baš zadovoljavajuća za obične građane, ali ja da kažem, izazov je za sve plivače. Po mojoj proceni na Adi, na jezeru bi u to doba temperatura je voda bila negde između 18-20 stepeni, što mogu malo hrabriji plivači da uđu. Ali nezavisno od toga, znači, bit će dovoljno takmičara, prijave su u toku. Pozivam ja inače ne samo one stalne učesnike tih plivačkih maratona, nego i Beograđane koji još nisu se odlučili za tako nešto ili bar dođu da gledaju, ali u svakom slučaju imaju priliku da se prijave, da osete malo svežinu vode u to doba, to je početak maja, tako da i mogu da izaberu distancu. Znači, ne mora da idu maksimalno od 5 km. Dakle, bit će kilometar, 3 i 5. Znači, većina građana može slobodno izabere taj kilometar, to nije problem da se prepliva. Između ostalog, mislim da ću ja da se usudim za tu distancu. Bravo. 8. maja će se sve dešavati. Nedelja je u pitanju, 8. maj. Ada Cigalnija, makiška strana kod restorana Sunset. Dakle, još su prijave u toku, ali tako počele su pripreme. I da li takmičari koji nemaju puno iskustva u tom plivanju na otvorenim vodama, pa još u dosta hladniji, tako nego uobičajeno u letnjoj sezoni, mogu već sada početi se spremaju ili je kasno ili... Pa nije kasno, koje nešto nekoj opštoj kondiciji, tako kažem, fizičkoj, u zavisnosti od sposobnosti organizma, ako je nekom drugom sportu i ako malo je probao plivanje, bar leti, ako ništa drugo, ako ne zimi u bazenu. Mislim da može ovu najkraću distancu sa nekim određenim tempom, sporiji malo nego većina ovih boljih, tako da kažem, plivača, a bit će i tih vrhunskih plivača iz Srbije, a verovatno iz inostranstva, to Žegarac zna bolje od mene. Ali u svakom slučaju mislim da nije problem da neko ko je bar jednom probao plivanje na toj nekoj distanci od kilometar ili možda koju stotinu više metara, u ovim uslovima kad je možda voda malo svežija. Tako da oni mogu da izađu, evo da probaju. Možda sad je temperatura, na primjer, Savskog jezera negde oko 12-13 stepeni, oko 1. maja, tako da kažem, bit će možda negde 16-17 i mislim da će, kao što sam rekao, na dan takmičenja, na dan trke biti negde oko 18-19. To nije za brčkanje, ali je za plivanje. Stefan je mladi plivač, plivački maratonac, dolazi nam iz Šapca i kao što smo vidjeli u ovom najavnom spotu, planiraš, Stefane, je li tako da učestvuješ i na ovom mitingu na Adi Cigalniji? Da, verovatno ću plivati 3 kilometara. Voda jeste hladna, ali jeste za plivanje, ne za brčkanje. Mišići kad rade, oni se ugreju i mnogo je onda lakše plivati i bude toplije. Koliko dugo plivaš, kad si počela da treniraš, gde si sve plivao? Plivam već oko 6 godina. Meni je prvi maraton bio u Kostolcu, Open Water Kids, na 400 metara. Vreme je bilo sunčano i jako mi se dopao maraton. Onda sam plivao u Srebrnom jezeru, pa u Ovčar banji i svi su mi lepi maratoni. Sve su lepa iskustva. Evo, vidjet ćemo sad i neke snimke, ako su spremni sa prethodnih takmičenja, kako u Kostolcu, tako i na drugim mestima. Kako izgleda trenirati plivanje? Da li imaš stalne treninge? Da, 6 puta nedeljno. Plivanje je jako lep sport, pomaže za sve i predlažem da što više broj ljudi da počne da trenira to za razvijanje. Dobro. Reci mi, gde ti treniraš, u kom klubu? Plivački klub Delfin Šabac. Delfin Šabac. Evo vidimo, dakle, jedan od događaja u organizaciji Tri svim kluba, asocijacije, udruženje, je li tako? Ovo su, da napomenemo, dakle, takmičenja koja su održana u Viminacijum, Neo Svin 2021. To je, pa zatim je bio Viminacijum Open Water 2, kao i Golubačka tvrđava na 5 km trka. Dakle, sve su to manifestacije koje su održane u organizaciji Tri svim kluba i koje su Aleksandar Žegarac, koji je, možemo reći tako,
na svojim plećima izgurao i donao nešto novo sportskoj ponudi u Srbiji. Nedeljko, kako vidite ove pretvoje manifestacije i uopšte takmičenja? Organizacija u tri svim kluba je podigla neki nivo, tako kažem, i bezbednosti plivanja na otvorenim vodama. Obavezno je spasilaštvo, ali tako na vodi i markirana staza velikim trkačkim bolama, kao što se može vidjeti. Digitalno se meri vreme, svaki takmičar ima svoj rezultat, bezbedno je, znači spasioci su sve vreme, prate plivače. Da ne kažem, ja u nekom meteorološkom smislu najavim neku vrstu određene vremenske prilike koje su povoljne ili manje povoljne. Pogotovo na otvorenim vodama nije, kako bih rekao, uvek bezbedno, pogotovo u letnjim uslovima kad postoje oni popodnevni pljuskovi i grmljine. Postoji pravilo ili u pravilniku da se tada prekida takmičenja. Ali obično ovakva takmičenja u maju, sad ako 8. maja, na primjer, ne bi trebalo bude takvih problema, još nisu one aktivne grmljine, ali kasnije u toku leta obično se ta takmičenja stavlja prepodne kad je manja verovatnoća za te nepogode, tako da retko se još, ne znam se desilo da je negde prekinuto, što je po pravilima, nažalost, ali tako je. Tako da u tom smislu sva bezbednost je osmišljena, tako da svako ko želi može svojom nekom kondicijom primereno trenutku ili vremenskim prilikama da prođe izabranu stazu. Inače, dakle, Srpski savez ima modern pristup i novi sistem takmičenja koji se zove Superliga otvorene vode, a plivanje za svakog i plivanje, zabava i druženje. Također, ono što je zanimljivo jeste, kaže se da je cilj promovisanje plivanja van sezoni, jer se u hladnoj vodi stiče bolji imunitet i pojačava cirkulacija, čime se jača srce i mentalno zdravlje. Da li je to tačno? Pa jeste, to je poznato u sportu i medicini. Kad mogu severnjaci, skandinavci i Rusi da u sred zime, a i kod nas, da se probije led u januaru mesecu, pa se pliva u toj hladnoj vodi. Dobro, tamo je samo da se ljudi brčnu malo, tako da kažem, ali u svakom slučaju sveža voda, hladna voda. Normalno, pazite, na zvaničnim takmičenjima kad je temperatura ispod 18 stepeni nose se i plivačka odela. Specijalna odela koja čuvaju temperaturu. Da, koja čuvaju organizam. Kad se ipak pliva satima, to ipak zahteva. Ali generalno, hladna voda pospešuje cirkulaciju, jača mišiće, između ostalog, samo plivanje po sebi, kako bih rekao, sport pored atletike i gimnastike. Sjajan sport. Sjajan sport. Mi ćemo naravno pričati još dosta o ovom plivanju, o ovom takmičenju, dakle, na Adi Ciganliji do 8. maja kada se održava. Trka.rs je mesto gde se zainteresovani mogu prijaviti. Lako će tu naći, dakle, link do ovog takmičenja i prijaviti se. Očekuju se i zanimljive nagrade, je li tako? Kako je najavljeno, za pobednike po kategorijama spremni će biti medalje za prva 3 mesta, dakle, specijalne medalje i plakete, prigodni i pokloni sponzora. U više kategorije će se održati takmičenje, a rok za prijavljivanje ističe 30. aprila u 12 časova. Dakle, svi koji se prijave dobit će i učesnički paket koji sadrži elektronsku diplomu, majicu sa logotipom trke, flašicu vode, obrok, unikatnu finišersku medalju, poklone sponzora. Dakle, tako da poziv svima da se pripreme i da se prijave na vreme. Stefane, kakvi su ti planovi kada govorimo o plivanju? Da što više odplivam maratona i da probam da plivam celu distancu maratona Jarak-Šabac. Koliko je to? 19 kilometara. Koliko si najduže plivao do sada? 3,3. 3,3 kilometra si najviše plivao, ali pripremaš se, je li tako, da jednog dana otplivaš 19 kilometara Jarak-Šabac. Pa ništa, srećno ti želim i da nastaviš ovim pravim putem i da se pripremiš dobro za naredne izazove. I je li ima drugara dosta koji plivaju kod tebe? Da. Ima vas, znači, puno. A reci mi, kada odeš na odmor, ti se ne brčkaš, nego treniraš i tada, je li tako? Ili ima i brčkanja malo? Pa, malo više treniranja nego brčkanja. Dobro.
Hvala i puno sreće. Naravno, pratit ćemo i dalje pripreme za autentični Belgrade Open Water, Authentic Belgrade Open Water.